Ja moju ulogu možda nisam nužno izabrala, ona je izabrala mene, ali mi je svakako velika čast da budem ovde sa vama u društvu ovako divnih, posvećenih, pametnih, predivnih žena, od kojih su mnoge moje studentkinje, hvala na spojlovanju. Moj odsek je malo galsko selo na univerzitetu, uvek smo bili buntovni, uvek smo imali profesorke, asistentkinje, saradnice koje se nisu libile da izađu iz učionica. Danas, kada je univerzitet mnogo više nego ikad napadnut, čini mi se da se broj kolega i koleginica, danas mojih prijatelja i prijateljica, koji izlaze iz svojih učionica, koji oblače redarske prsluke, koji staju ispred kordona, povećava. I zato je ova nagrada, hvala što ste to i rekle, nagrada za moje prijateljice, moje koleginice, profesorke, istraživačice, naučne saradnice, asistentkinje, koje se bore za slobodan univerzitet i koji znaju da će univerzitet biti slobodan. Hvala.